Neće, makice, niko tvoje od negativne energije da se izduvaju baloni. Nema ništa s ljudi što ja zbog sebe neću se izdušiti. Ja zbog sebe neću se izdušiti. Neću, neću. Danas u radiju. Od sad nadalje. Neću svoj što oglašavati. Svaki put ću reći ti se oglasio, šta si, ja se oglasio, šta sam, ne želim da stanem zbog sebe druženje. Nemam ništa lično pred tebe. Jel kapiraš? Tako da... Pa ne želim ni ja da nastavim druženje iz razloga što nisi ispona kako si komunicirao i kako smo pričali. Kako ja pravim neki fake prič, znači što je glupo. Nemoj ti gledati. Znači, zataškamo stvari. Dobro znaš šta smo pričali. Nema ovdje zataškavanja, nismo pričali u rupi. Pa, da, da. Nema, zapravo ne zataškujem, nego samo nećemo da kapiraš. Da iznosimo gluposti, ali eto, to je to. Zato što nije istina, razumiješ? A ti si bio poznan, ajde, na primjer, neću razumiješ, neću da tešli izradio. A ti šta si? Ne, ja sam. I ti, i ti. Ja sam rekao, mi neće smetati ako kažu ovi ovdje, ali mi smeta kad izađe napad je nešto, razumiješ? Dobro, što ti je mislio da će biti? Pa to mi smeta. Dobro se ti sećaš na garnituri šta smo pričali, pa smo došli u spavaću sobu. Ne, ali nemoj, vidi, i kažeš masirali. Nisam masirali, ti si mene stiskao, kapiraš. Dobro, i Maja ti mene pitala ja šta radiš? Znači, ako mene pita, ja ću reći, ja sam, bile su neke stvari koje sam ja tebi skrenuo pažnju, ti prosto to radiš, to je to. Je li tako? Je li tako bilo? Ne, nisu mi ništa. Ja sam rekao, nego posle, kad je nekada istina se to desilo, ti si se pogubila. Gde, šta ne igra istine mi čini kad se to desilo. Ti se onda pogubio. Ti ne pamtiš, pola ne, zaboravljaš. Ne, uglavnom neću ništa nikako priča, nastavljam ništa, nemoj se... Neću ni ja, ali vidiš šta priča i pokuća. I svaki put kad me podignu, ja ću reći ovo što ti rekao. Dobro. Je to okej? Okej. Okay. Ja za tebe znam da nisi gej. Ti za mene znaš da nisam gej. Jasno, Ja ne aludiram na tvoju seksualnost, nismo mi pričali o seksualnosti. Svakog sledećeg ko ti priđe i ko ti kaže da sam od sad bilo šta rekao. Znači da spletkari, da hoće da ti misliš. Znači, evo, od ovog momenta kunem ti se u sve. Neću se oglasiti nikome na kutenju. Dobro. Evo, kunem ti se. U redu, kad pričaš tamo gdje pričaš, vodi računa kako šta ovo uradio, bilo malo ono, vadio ti s kontekstu. Neću, znači, nijednog momenta neću ni aludirati na to, ni ti, razumiješ. Reći ću, da mi je smetalo što si bio posebno kao prijatelj. Razumiješ, zato što si teo samo s tom se družim i to je to. Ja neću, razumiješ, ništa. Znači, što je tako bilo, je tako. Ali ti si, nisi bunio, nisi vinio. Pa dobro, ali sad, od ovog momenta, nećeš, od ovog momenta, da šeteš sa mnom. Iskulirao si celu kuću i provodio si vreme. Isključio sa mnom i ja sam mislio da je tebi to skroz okej. To je to. Nego tek posle, po pritisku ovdje u kući i kad su stigla konstatacija iz polnog sveta, ti si se pobunio i rekao, kao, znaš što si izgovorio. Zato što nije tako. Šta? Pa zato što nije tako, razumeš. Ti znaš dobro da bilo kakav konverzacija ili bilo šta se nije svodilo na to da je gej, kapiraš. A meni ne naša, mi smo pričali najnormalnije, nismo pominjali se. Tako, ali to što ti kažeš, zato ne želim da to ide u etak. Ne želim ni ja. Ja imam vezu od godinu dana napolju. Isto i ti. Dogovorili smo se. Ali haos je napravio. Ma kako si mogu haos tako? Svojim ponašanjem. Nisi stao iza sebe, jednostavno si pred zakomplikovan. Evo, stojim sad za ovim. Da neću više apsolutno ništa se izjasniti, no, mislim izjasniti, reću ovo što ti rekao sad i to je to. Ti se sjećaš kad ti ovdje, koji brata rekao, kao, nisi trebao da me masiraš, da imamo kao, ne možemo da se operemo, ovo ono, a to veče si hteo da napravimo, privučemo pažnju učesnika ovdje, da nego bi ja ne mogu skrenuli pažnju nego baš tebe. Da je došlo do ovoga. A lugraš da sam ja tebe kao masirao, da tebi to nije odgovaralo, a ti pa si hteo. Ja te da me masiraš, pa ja bi tražio da me masiraš. Ne. Hteo si na tu konotaciju da je privuču, a posle smo se dogovorili da to meni, a i tebi ne odgovara. Da. Dobro. Dakle, što ja nisam znao u kom ti pravcu planiraš da radiš. Ja da. Sad kriv. Sam pričao s tobom na najrazličitije teme. Nemoj da uopšte misliš ko je kriv, nego ne želimo da se ovo nastavlja tačka. Pa ne želim ni ja, ovo je odvratno što je s tobom. A ti si ispo kukavice. Dobro, eto. Da, pa pogubio si se skroz. A kukavice? Budi za sebe, ali vidi, nakači se na mene. Koga budi bila se špica ovdje? Da. Jebat ću vam mamu pipku, sve ste mi stvari umazno se špika. Evo da vidim neko da se špika ovdje. Slava je ljudi, gde vam je ta pozitivna energija? Ugušit će vas zloba, pakost i sueta. Još i lažete za slavu. Slava je jedna. Hvala. Ako ti treba micelarno. E pa to mogu da ti... A? Pa Ina, ja i ova palčica delimo.
Nemoj da budeš perfidan, nemoj da budeš bezobrazan i bit će sve okej. Okay. Znači, nemoj da izločiš sebe i sve svaljuješ na mene. Razumeš? Pereš se od najobičnijeg druženja. Kako se ne pereš u niče? Kako se ne pereš u niče? Od druženja najobičnijeg.